napravljen je mali pešački most pored železničkog, a izgrađen je i novi, veliki most na drugom ringu. Evo nas na poslednjoj, najvažnijoj aktivnosti u sklopu višemesečne manifestacije Kej Zau. Od kljuna, svrdla, lepa zuba, palci predu, detlić kljuje, a nedelja u šumi sela. Deca ima pravo na vodu čist i svež, za vodu ispravnu bistru, navija svako biće. Deca imaju pravo na čistu vodu za piće, nek veselo gneze se pite i lede. Deca imaju pravo na pravdu i žive zdravo, da su detinstva plavlja, da plućaju od zdravlja, da bi rasli ko iz vode i jeli sve po planu. Deca zato imaju pravo na zdravu hranu.